Okay, idemo dalje. Peti zadatak. Treba nam broj različitih vrednosti parametra a, koji je realan, za koje je jednačina ax minus 4 kroz x minus a jednako 1. Nema rešenja. Okay. Da vidimo samo, dobro, imamo još mesta. Znači, rekli smo ax minus 4 kroz x minus a da je jednako 1. Dobro. Ok, znači, pre svega imamo uslov da x mora biti različito od a. Jel' tako? Znači, jer ne smemo da delimo sa nulom. Dobro, sada ćemo ovu jedinicu da prebacimo, znači, na levu stranu, jel' tako? Znači, tu ćemo onda biti ax minus 4 minus x plus a kroz x minus a da je jednako 1. Dobro. I sad možemo da samo grupišemo, znači imat ćemo a minus 1 puta x i onda ćemo imati plus a minus 4 kroz x. Ok, ovdje treba 0 naravno, ne znam što sam stavio, sad sam video. Znači prebacili smo jedinicu i ovdje ostaje 0, logično. Dobro, i onda ovdje imamo x minus a je jednako 0. Ok, e sad, znači, da bi ovaj izraz bio jednak nuli, znači ova gornja vrednost mora da bude jednaka nuli, jel' tako? I tu onda možemo da izrazimo da je x jednako, znači bit će 4 minus a kroz a minus 1. Znači to je kad postavimo da je ovaj gornji izraz, ajde to ćemo nekako da zaokružimo. Znači ovaj gornji izraz mora da bude jednak nuli. Tako, i onda dobijemo, znači, x je 4 minus a kroz a minus 1. I odavde možemo da dobijemo prvu vrednost parametra a za koje ne postoji rešenje, znači a ne sme da bude jedinica. Jer u ovom izrazu ako a je jedinica, onda delimo sa nulom i to bi bilo nemoguće. Tako da to je prva vrednost. I sad treba još da vidimo ovaj prvi uslov što smo rekli, znači da je x različito od a. Jel' tako? Znači, sad kad zamenimo x sa a, jel tako, znači dobit ćemo sad, ajde napisat ću to ovdje nekako, da malo štedimo mesta, znači imat ćemo u stvari, ajde ovako ćemo napisati, znači x je jednako 4 minus a kroz a minus 1, jel tako? Znači, to je sve x i rekli smo, znači, to je različito od a, znači, ovo ne sme da bude a. I sada samo možemo da prebacimo ovo a, odnosno da pomnožimo i dobit ćemo kvadratnu jednačinu, ili tako? Znači, dobit ćemo da je 4 minus a različito od a na kvadrat minus a. Ili tako? I sad možemo da skratimo minus a i minus a. I dobit ćemo u stvari da je a na kvadrat minus 4 različito od nule. I tu onda dobijemo da je a različito od, znači imamo dva rješenja, a to je plus minus 2. I zapravo ove tri vrijednosti, znači a ne sme da bude 1, ne sme da bude plus 2 i ne sme da bude minus 2. I sad ako bismo to zamenili, čisto da proverimo šta ćemo dobiti kad zamenimo te vrijednosti, zašto one ne smiju da budu, znači evo, kad zamenimo da je jedinica, to će biti x minus 4 kroz x minus 1, jel' tako? I tu sad možemo da vidimo da je to u stvari, to će biti zapravo 1, jel' tako? I onda ćemo imati minus 3 kroz x minus 1. Tako da ovo nikada neće biti jedinica, jer imamo ovaj deo koji oduzimamo. Jel' tako? Ako sam ja to dobro samo da vidim, znači da, x minus 1, minus 3, ok. To. Tako da ovo nikad ne može biti jedinica za taj slučaj. Onda kad imamo plus minus 2, šta će biti? Znači, ajde uzmemo plus 2, to je 2x minus 4 kroz x minus 2. Jel' tako? I to će sad zapravo biti 2 puta x minus 2 kroz x minus 2. I sad ovdje što god da stavimo kao x, znači koju god vrednost da stavimo kao x, to će biti dvojka, jel' tako? Znači, naravno x ne sme da bude, mora biti različito od dvojke. Ali šta god da stavimo, ove zagrade će se skratiti i to će biti 2.
a nama treba 1, tako da je to nemoguće. I kad je minus 2, bit će slična situacija, ali tako, samo će biti drugi znak. Znači sad će ovdje biti x plus 2, jel tako, i onda ovdje kada razdvojimo, izvučemo minus 2, znači tu će biti x plus 2 i dole imamo x plus 2. Da, i ovdje opet, znači ista je situacija i ovdje ćemo onda dobijati minus 2, a nama treba jedinica, tako da i to nemoguće, tako da. Znači ove tri vrijednosti su tačan odgovor. E sad šta se samo tražilo u zadatku, ja mislim da se tražio broj vrijednosti. Da, znači broj različitih vrijednosti parametra, znači to bi trebalo da je odgovor pod E. Znači peti zadatak, odgovor pod E. Da, to je tačan odgovor.